Malo da, baš ti je lepa ova mačkica. Jeste. Sviđa mi se. Na svim onim pogođenim bacanjima kojima si praktično donio i tu neku mirnoću. Hvala lepo. Bilo nam je potrebna mirnoća u tim momentima kada su oni stizali. Bili smo prilično nervozni od samog početka. Videlo se to, bez obzira što smo vodili veći deo utakmice, oko 10 poena, nismo mogli da ih slomimo i bio je neki osjećaj bez veze, kao da, ne kao da gubimo, ali kao da je utakmica u egalu, što jeste bila, pokazalo se na kraju, kad su stigli na dva razlike, ali smo prepoznali sreća, moment kad treba da budemo najmirniji, ubacili tu loptu dole, da oni nisu mogli da brane, mislim, nemaju šta da traže sa našom veličinom i našim znanjem. Tako da su pravili faulove, mi smo pogađali, ja sam imao tu sreću da sam bio ja taj koji je ušao i na meni su pravili faulove, ja sam imao samo da ubacim. I to se i desilo, pa smo priveli tu utakmicu u kraju. Jako lepo, trebala nam je ovakva jedna utakmica, malo jača, malo više taktike sa protivničke strane, mislim da će nam i to koristiti u nastavku takmičenja. Malo se zaoštrilo na kraju, čekaj se ja uplašio da je moglo drugačije da se završi. Pa videli ste par faulova. Bez veze sa njihove strane, ali kažem, oni imaju pravo da rade to, oni rade to ceo život. Nemoćni su bili, imaju pravo to da rade, sudije imaju pravo da sviraju šta sviraju, a mi samo moramo da budemo mirni i da ubacimo ta bacanja i još bolje da reagujemo nego što smo. Imamo pravo da pobeđujemo i da se radujemo, a ko gubi ima pravo da se ljuti i da bije. Ali mi moramo malo da, pretpostavljam, da malo bolje reagujemo u tim trenucima. Da, ja bio je jedan faul na meni, vrlo sličan. Ja nisam zato što, dobro, da, to je moja uloga da pričam sa njima, da pokušamo to da iznivelišemo malo. Teško jeste, u tim momentima igra se utakmica, oni rade to što rade, svako se trudi da radi najbolje i onda malo se desi ovakve situacije koje bez veze su, ali ipak smo mi iznad toga i bit ćemo iznad toga. Ok, ubacio se 12 pogodnih bacanja, sećaš poslednji put kad si imao utakmici? Sećam se prošle sezone u Kini. Opa, nisi očekivao ovo. Jesam, čekaj, jesam, koliko ti recimo znači to za ovu utakmicu? Ne, preterano, ja šutiram dobro bacanja, inače, ali bilo je bitno za ovu utakmicu da uvedemo taj mirni tok, kao što smo rekli malo pre, sa jako dobrim vašim pitanjima. Prosto smiriš utakmicu, uvedeš u bacanja, oni vide da nemaju šta tu da traže i to je to. Srbija je imala dosta grešaka i greščica, a pored toga je 20 razlike dobila, je li koliko na kraju? 23 u jednom trenutku. Koliko ova ekipa u stvari može? Pa moramo da stvarno te greške svedemo na minimum. Jeste ovo dobra utakmica, moram još jednom da ponovim, da vidimo i mi sami da tu ima prostora, ali čini mi se i da pokazujemo svaku utakmicu, da dižemo mi formu i tu neku našu čuvenu hemiju, da imamo i bolju. Samo eto te malo neke stvari, kao što je ta neka reakcija Jokića, po meni nije bila preterana iskreno, ali ne smeš to da imaš na ovakvom sistemu takmičenja, odnosno na ovakvom takmičenju sa ovakvim sistemom, ne smeš to da imaš da može da te udalji sa terena sledeću već utakmicu, a znaš da značiš ekipi mnogo, prosto moramo da budemo pametniji, ali to je nešto isto na čemu se radi. Pad, kuk, sve u redu? Biće. Nemamo pravo da kukam. Hvala vam. Hvala. Hvala vam. Hvala puno.